Gledate novi video sa Cvetno kanala Kruna VD. Dobro mi došli. Nega ukrasne ljute paprike u saksiji. Ukrasna paprika se najviše gaji kao osobna biljka zbog svojih plodova živih boja. Ukrasna paprika je uvek lep detalj na kuhinskom prozoru, ali i na terasi ili balkonu u zelenilu lisnatih biljaka. Da bi se pravilno razvila i imala mnogo zanimljivih plodova i intenzivnih boja, potrebna joj je samo mala nega. Saksiju sa ukrasnom paprikom treba staviti na toplo mesto zaklonjeno od promaje. Potrebno joj je dosta svetlosti, ali ne i direktno sunce. Može da raste i na blago zasenjeno mestu. Za украсне ukrasne paprike poželjno je da temperatura vazduha ne pada ispod 10 stepeni i ne prelazi 20 celzijusovih stepeni. Leti najbolje uspeva ako se iznese napolje. Zimi ili u hladnim jesenjim danima treba da se stavi na toplije mesto. U doba intenzivnog rasta i cvetanja ukrasnu papriku treba zalivati redovno i ne dozvoliti da se zemlja potpuno osuši. Kada se zametnu plodovi, zaliva se manje. U hladnim danima i zimi, kada je u fazi mirovanja, zalivanje još više se smanjuje, ali zemlja ne sme da se potpuno osuši. Pošto u krasnoj paprici prija vlažan vazduh, treba je prskati dva puta nedeljno, jer to pomaže razvoju plodova. Prihranjivanje nije potrebno ako je ukrasna paprika zasađena kao mlada biljka u svežu zemlju. Ako je zemlja slabija, prihranjuje se dok cveta jednom nedeljno tekućim džubrivom razređenim sa vodom. Seme za sejanje ukrasne paprike se može odvojiti kada njeni plodovi dobro sazreju. Pošto se prosuši na vazduhu nekoliko dana, seme se ostavlja u papirnatu kesu i seje sledećeg proleća u sandučiće napunjene specijalnim grubljim substratom. Seme se ravnomerno rasporedi po površini i prekrije tankim slojem substrata debljine semenki, a zatim se zalije najbolje orošavanjem iz finog raspršivača. Sandučić se pokrije prozirnom najlonskom folijom ili staklom i stavi na tamno mesto. Da bi se sprečila prekomerna vlažnost, staklo ili foliju treba uklanjati svakodnevno po nekoliko minuta. Mlade biljke niču pri temperaturi od oko 18 stepeni, Sandučić se premešta na svetlo mesto, a staklo ili kesa uklanja. Kada biljke razviju par pravih listova, presađuju se u pojedinačne posude, a kada porastu do 12 cm, sade se u veće posude. Nakon sazrevanja ploda, ukrasna paprika se može gajiti ponovo, međutim daće mali broj lepih plodova. Plodovi ukrasne paprike su uglavnom vatreno ljuti i mogu da nadraže usta i oči. Zato se preporučuje da se drže dalje od male dece i kućnih ljubimaca, a ruke temeljno operu nakon dodirivanja. Duguljasti ili okrugli plodovi ukrasne paprike sazrevaju od kraja leta do zime. Kako sazrevaju, njihova boja se menja od zelene, žute i naranđaste do crvene i ljubičaste. Pošto svi plodovi ne sazrevaju istovremeno, ova biljka je dugo zanimljiv ukras. Plodovi ukrasne paprike zbog svoje žestine nisu preporučljivi za jelo. Stručnjaci smatraju da plodovi nisu jestivi, jer sadrže otrovnu materiju koja pri konzumiranju većih količina može da izazove jako pečenje ustima, želudačne i probavne probleme. Kao začin upotrebljavaju se suvi plodovi odgajenih varijeteta za tu svrhu. Ako vam je video bio zanimljiv i od koristi, lajkujte ga i zapratite moj kanal. Hvala na poverenju.